U emisiji Narod pita gledaoci su imali priliku da pitaju drugare šta žele. Sinoć su ispitivali Milicu Kemes i Boru Santanu. U jednom trenutku Milica Kemes se naljutila na Boru. Evo idem u Budvu za nekoliko dana, rekao je Bora. Ti idi, ja nisam upućena, meni tek sad govoriš. Koji nastup, kad si rekao da nećeš da nastupaš? Rekla je ljutito Milica. Idem ovako da odmorim, vidim drugare, nastavio je Bora. Budva je baš za odmor destinacija, imaš pravo da ideš gdje hoćeš, ja ću u Baušiće, rekla je vidno iznervirana Milica. Ko može da se vidi sa mnom, vidjet će se, pozvali su i tebe, dodao je Bora. Šta vi mislite, da li će Bora i Milica uspjeti da održe svoju vezu?